Ćao ljudi, ovdje Alexus i danas ćemo snimati Terariju. Što je to? Aha, dobro, ništa. Ja već imam moj svet, tako da mogu da igram. Ako vi hoćete, ostavit ću vam link u opisu videa. Moramo malo se čekamo, ne znam zašto. Evo ga. Dobro. Što volim ovu muziku na Terariju. Znači vi ljudi kažete šta god hoćete, mi ćemo da snimamo to. Odlučili smo se za Terariju, možda će i moj drug da snima Terariju. Ne znam šta se vam kažem, ali mogu da vam kažem da ću Terariju da snimam. Tako. Čekaj. Ne. Evo ga. Moram to da radim. Ja. No. Let's play. Ne, šta radim ja? Daj, brate, evo ga. Vidimo gdje smo. Aha, to je moja prva kuća i moja prva pecina. Nećemo u noć to da radimo. Nećemo. Samo sam još noob za Terariju, samo da znate. Ajmo unutra. Ajde. Glupost. Nemojte da me optužujete ako mislite da sam noob. I jesam. Da vidimo. To da iskopam. I sada kopamo malo kamen, jer ćemo kuće da mi bude od kamena. Tako, koliko ja imam? 166, mislim da je dovoljno. Ne znam sad ništa za Terariju, gledaj. Ko zna za Terariju, nešto neka piše, da pomogne. I mrzim parkour. Izvinite svi što volite parkour. Gdje sad beš? Mislim da mogu ovako. Da mogu. Dobro. Ma daj. Gledaj. To ne više mislim. Što se ja lepo ne popnem ovamo, ne ništim ovamo. I ovo isto. Samo zato što sam noob. Znači nema toga ništa. Ajde bre. Gledaj ga. Sad ću treba. Sad je bolje. Stani. Super. To ne može se skopa, a može ovo. Tako, vidimo sad. Sad gradimo našu kućicu lepu. To me nervira. Sam 2 puta umro. Čekaj. Da. Šta, kako sada nas slomim? Nemam se. Dajte, gradimo. Jo, beži. Beži do... Tako.
kamen tu. Sve može i od tu da počne. To ne mogu da ga stavim. To me najviše ne vjerujem. Kad ne znam u nekoj igrici da stavim nešto. Tako. Sad moram da ga stavim. To je dosta. Tako. Za početak mala kuća. Znači, nemojte očekujete nešto veliko. Čekaj, hoću vodu pijem, to mi mnogo smeta. Toliko. Dosta je toliko. Ne to. To. Ajde. Dobro. Sad i da stavimo i zid. Prvo isečemo ova drva. Ne znam kako da pomerim spomenik. To sam jednom uspjela. Ne znam sad kako. Ajde bre. Super. Čekaj, možda može ovako. Ne veze. Save, close. Znači neće da se uništi toliko toga. Super, sad zid. Zid se mnogo lakše pravi. Samo taj gore mi ne treba. Ne veze. Ne znam da pravim ovu kuću. Izvinite. Mogu sam. Šta da vam kažem. Sad se ovo da popunimo. Skupljamo 12. Dobro, dosta. Super. Baklja. Ne tu. Ne veze. Baklja ovamo. Tako i baklja ovamo. Super. Samo to me nervira kako da ga skloni. Ne znam. Dobro, ne veze. Workbench. Evo ga. Workbench. Ovdje. Što to radiš? Stavi lepo workbench. Izgasi. Stavi lepo. Super. Workbench. Što je to? Furnace. Aha, wooden bowl. To će da mi treba. Hvala. Sad to već nosimo. Sad ne znam kako se stavljaju vrata. Možda isto kao u Minecraftu. Mislim da je isto. Čekaj, vidimo. Jeste. Super, vrata. Dobro, neka budu tu za sve. Dva furnasa. Stočić, normalno. Napravimo jedan stočić koji ćemo da stavimo, nećemo tu da ga stavimo ovdje. Ne, furnace ne. Ne veze. I furnace. Ne znam još ništa, znači ništa, apsolutno. Ajde, furnace. Gdje sad ostaje furnace? Mogu li negdje